Sad ne znam ko je izgubio, ko je dobio. Ajde, naš prvo tebe. Pa najprej čestitke svim akterima današnjeg derbija. Šta reći ko je izgubio? Mislim da po primljenom pogotku nadoknadi vremena mi smo izgubili dva boda, Jedinstvo uzeo taj jedan. Ali šta je tu je? Možda su i oni svojim zalaganjem, htenjem i na kraju krajeva za onim za čim su izašli na teren danas i zaslužili taj drugi pogodak. Mislim da smo trebali utakmicu da rešimo dosta ranije, već na otvaranju drugog poluvremena kada smo imali dve izrazite šanse koje smo malo našom nonšalantnošću i neozbiljnošću u samom 16-tercu tamo promašili da bi posle toga primili pogodak, dali taj drugi. Međutim, nismo uspjeli u nadoknadi, dubokoj nadoknadi vremena. Primili smo ponovo slabom reakcijom u 16-tercu. Još jednom čestitam i mojim igračima i igračima Jedinstva. Treba pohvaliti golmana Đorđevića. To su bila dva sigurna gola koje je odbranio. Slažem se, evo upravo sam na centru po završetku utakmice čestitao na sjajnim partijama i današnju i prethodnim nisam gledao, sam čuo. Tako da on je jedan pravi primjer da u poznim godinama pokazuje kako treba da se izlazi na teren i kako da se bori. Čekam trenutak da te pitam i evo iskoristit ću sada. Balkanski igra ovako skokovito. Šta je problem? Pa dobro, sad ne bi se baš ni složio, ne znam koliko ste ispratili, ali u posljednjih 30 stavno prvenstvenih utakmica mi imamo tek jedan poraz. Da, a ranije? Imamo neke nerešene rezultate, gubili smo bodove upravo na ovakav način u nadoknadi vremena i možda je to i rezultat ovoga gde smo na tabeli i taj naš bodovni saldo. Izgubili smo bodove na domaćem terenu. Na to sam mislio. Pa dobro, ipak amaterizam je ovo, treninzi su jedno, obaveze na poslu drugo, mali fond igrača je glavni uzrok kod nas i naravno, evo danas smo bili u kompletnom sastavu, vidim da je ekipa Jedinstva bila možda po najboljem sastavu njihovom, u to doduše ne zalazim, tu je kolega da to kaže, dakle ima tu je dobrih i ostalih ekipa koje zaslužuju tako. Dobro, ali imate dobar tim, imate dobre fudbalere i nekako se očekuje da budete u samom vrhu. Ili ja izuzetno poštujem balkanske? Pa jeste, imamo mi taj fond igrača koji imamo, jesu to kvalitetni igrači, jesu to igrači koji su igrali daleko veće rangove takmičenja, međutim mi smo neke bodove gubili upravo u trenucima kada smo bili nekompletni. Kada su neki mlađi dobijali šanse, nisu mogli da istrpe taj teret i na domaćem terenu i na gostovanjima. Smo gubili u Kladovu protiv Brodoremonta utakmicu gde smo se bukvalno igrali 90 minuta na njihovoj polovini, nismo iskoristili gro tih 100% šansi i na taj način mi upravo gubimo bodove. Izdvojit ću dva mlada igrača, Krumova i Milanova. Jeste, to su izdanci naše škole koji su se kalili ovde u Pirotu u mlađim kategorijama. I niko ih nije video da su talentovani. Pa ne znam sad da li ih niko video ili nije želeo da ih vidi, to je već problem želeo, drugih. Meni je zadovoljstvo što su oni vratili u naše redove i dobijaju priliku i na pravi način je koriste. Nešto, svaka ti čast. Radiš ozbiljno i želim ti uspeh. Hvala puno.